fantastična atmosfera u jednom predivnom ambijentu, zaista sam zahvalan što smo mogli ovde da prikažemo film. Kao što vidite i dalje muzika i lepa atmosfera. Što se tiče drugog pitanja, bilo je teško spremati lik Aleksandra Berića, ali ja mislim da smo ga dostojanstveno prikazali i pokazali ljudima koji su danas, ja mislim, stvarno uživali. Mi smo ovaj film puštali na festivalima, na televiziji, radio televiziji Vojvodine. Ja se nadam da će on naći svoj put i kroz društvene mreže i kroz internet. To je neka ideja da dalje idemo. Tako da, ako sam uspio da odgovorim na pitanje, mislim da je internet mesto gde možemo više ljudi da informišemo da film postoji. Tako da sad pregovaramo na koji način, na kojoj platformi, a usput svaki festival je dobrodošao da opet pusti film. Naravno da su naše ambicije Netflix, naravno da su naše ambicije History Channel, Discovery Channel. To zahteva produkciju u smislu možda titla na engleskom, možda svet. Ovo je jedna svetska tema. Mi ovde imamo i svetsku kompaniju koja je radila i pomogla nam oko zvučnih efekata. To je World of Warships, kojima se ovom prilikom zahvaljujem. Tako da mislim da postoji jedan gaming industrija, postoji internet gde stvarno mi možemo da idemo dalje i dalje. O samoj priči mogu samo da kažem da sam fasciniran. Ja nisam uopšte ni znao da postoji ovakva priča. Mi smo negde oko 80 godina ćutili i krili ovu temu koja je jako značajna za naše podneblje, za čitav region. Što se tiče same realizacije, mi smo dosta čekali, ali to je i opravdano čekati bilo, animacije. Krater Studio uradio fantastičan posao sa svojim animacijama. Bilo im je potrebno vreme da postave to na noge, da izgleda ovako kako izgleda za mene stvarno maestralno. Mi nemamo tako nešto u našem filmu. Tako da mogu biti samo ponosan, a ja mislim da je publika to videla koliko zapravo Krater Studio može i da nosi i da gura ovakve istorijske priče koje su bar sa Spielbergovim filmovima i u smislu animacije, u smislu, ajde ne budem skroman, glume, režije i svih delova ovog filma.